Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Izvolite. Zahvaljujem. Imam tri seta pitanja. Prvo se nadovezuje na ono što je pitao kolega Đurišić. Dakle, to je ponovno pitanje Ministarstvu građevine. Kako je moguće da nelegalni objekat na Pančićevom vrhu, za koje je utvrđeno i samo obaveštenju i informaciji samog ministarstva da je nelegalno i da je naloženo njegovo uklanjanje, još uvek ne samo da stoji, da nije uklonjen, nego još i radi, kao što mediji obaveštavaju, dakle da je radio tokom ove zimske sezone. I da li, pošto znamo kako su službe nekada vrlo efikasne u uklanjanju nekih udžerica ili nekih skromnih zdanja koje ljudi se dovijaju i sagrade da bi rešili neki svoj stambeni problem, kako su tu vrlo efikasni u rešavanju toga, ali čudno je da ovakva sporost i ovakva neefikasnost kada je reč o realizaciji, sprovođenju zakona po pitanju ovako jednog reprezentativnog i rekao bih provokativnog objekta na vrhu Srbije. Drugo pitanje, odnosno drugi set pitanja odnosi se na kancelariju, odnosno ide ka Kancelariji za Kosovo i Metohiju i njenom predsedniku Marku Đuriću, s obzirom da je Srpska lista ili takozvana Srpska lista u takozvanom kosovskom parlamentu predstavljena kao projekat Vlade Srbije i sa punom podrškom Vlade Srbije, i onda pitam Kancelariju i gospodina Đurića da li onda oni preuzimaju odgovornost ili da li mogu da garantuju da ta takozvana Srpska lista neće glasati za demarkaciju granice Kosova sa Crnom Gorom, kao što je bilo i logično i što je protivno, kažem, i Ustavu i zakonima države Srbije. Isto tako, da li Kancelarija za kim gospodin Đurić, s obzirom da su, kažem, bili glavni promoteri takozvane Srpske liste, da li mogu da garantuju da Srpska lista ni pod kojim uslovima, dakle, neće glasati za transformaciju takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga u vojsku Kosova, što bi takođe bio presedan i skandal. Znate, jedno je pričati i držati ovako lepe govore i izjave kao što to gospodin Đurić često radi, a drugo je u praksi raditi na implementaciji nezavisnosti ili faktičke nezavisnosti takozvane Republike Kosovo. S tim u vezi, moje treće pitanje ide ka Ministarstvu spoljnih poslova i samo molim za potvrdu onog stava koji mi je već u odgovoru na jedno prethodno poslaničko pitanje saopšten, a to je da je za državu Srbiju i Vladu Republike Srbije, čiju spoljnu politiku vodi Ministarstvo spoljnih poslova, neprihvatljivo, apsolutno neprihvatljivo pod bilo kakvim uslovima da se Kosovo može dodeliti, odnosno prihvatiti stolicu u Ujedinjenim nacijama za Kosovo. To je, dakle, bio stav koji je meni potvrđen u odgovoru Ministarstva spoljnih poslova. Ja samo pitam da li taj stav i dalje stoji, dakle, da apsolutna neprihvatljivost pod bilo kakvim uslovima, bez ikakvog ako, ukoliko, međutim i slično. Jer ne treba imati nikakve iluzije i to čak i obični građani svakako znaju da bi prihvatanje stolice za Kosovo u Ujedinjenim nacijama bilo praktično mirenje sa nezavisnošću Kosova i Metohije. I onda nam uzalud hvaljenje i Surinamom i Burundijem i Ruandom i raznim zemljama afričkim koje su ili širom sveta, koje su navodno povukle ili spremne da povuku priznanje Kosova, ako bismo mi takvim jednim aktom to priznanje de facto izvršili. I poslednje pitanje ide ka rukovodstvu Narodne skupštine i neka vrsta apela, s obzirom na atmosferu koja se stvorila, evo, bilo i krajem prošlog zasedanja i tako je počelo i sadašnje. Ja prosto apelujem i pitam da li će i šta će rukovodstvo Skupštine preuzeti da se ova loša atmosfera u Narodnoj skupštini neki način ublaži, ova polarizacija pogubna, ova svesno ili nesvesno zapravo izgorivanje ili pokušaj izgorivanja opozicije iz Narodne skupštine, što nije dobro ni za bezbednost, ni za biznis, niti za čuvene privlačenje tih famoznih stranih investitora. Dakle, opozicija van parlamenta je neka vrsta vanrednog stanja i to je nešto što niko ne treba da želi, niti priželjkuje, mada mu se nekad čini komotnije i ugodnije. I zato mislim da je to treba zajednička odgovornost i da bi bio potreban neki kolegijum šefova poslaničkih grupa da se vidi šta se na tom planu može učiniti, s obzirom da mi vidimo već ponovo da se veštim podnošenjem amandmana na prve članove prvih zakona praktično onemogućava opozicija da se raspravlja o njihovim amandmanima,
vidimo da se samo koliko juče poslanici opozicije ili čitava opozicija nazivaju ološima, bandom, kriminalcima, tako dalje. Dakle, u tom svetlu prosto apelujem u zajedničkom interesu da se pokuša naći kompromis da bi ova Skupština koliko toliko mogla da funkcioniše i institucija bila sačuvana. Hvala. Reč ima narodni poslanik Olena